kao peta u pubertetu, otprilike. Veliki pozdrav za vas i sve slušalce u Prnjavoru. Opet budam, opet ne spavam, ko zna koji put već rešavam, još po jednu to na mene stavi. Nema broja, posle tebe ljubo moja. Kažu što da povučem, a ja se baš da potučem. Pa kakvom sam ovog kroja, tebe ljubo moja. Ej, Ebre Radiša, možeš da mi pozajmiš one tvoje crni sako? Treba mi za saranu u Miami teč. Može bre, može, sažaljeva slučaj. Prošlo dva mjeseca posle toga, kaže, a Beku, gde je moj stako, a? Pa ko teču? Sviram i sve oko sebe nerviram, konobari čekaju da krenem. I dok taksi, a drugi u giza, tevo sniže, neki novi brat, neko ko će da pazi na mene. Da sam sumo skrenuo,